Pa su počeli tu kampanju novotari. Prvo takva reč ne postoji u srpskom, ali su izmislili novotari. A šta je to što smo preko Karlovačke mitropolije iz nesrećne Ukrajine primali? Uzmimo samo jedno, ja ne želim da to shvatite kao, ali je to činjenica. U Srbiji služe bdenija sat i po vremena, van svake logike liturgijske. Kako možda čitaš jutrenje, ustavši od sna, još nisi ni legao? Profesor Nikolaj Afanasijev, liturgičar, posle pravnik, crkveni kanonista, nije teo da čita kad čitao jutrenju, uveče, šta da nisam još legao, a ja čitam kao da sam već ustao. Večernje je večernje, a bdenije je celu noć. I čim sam postao vladika, tako sam i hvala Bogu, funkcioniše. Zašto? Zato što ima smisla. Tada tebi pokazuješ evo nam sveta, ono se smračuje više. Ima, mislim, smisla. Nego je to lagoća. Došli Rusi, mučenici, oni izbeglice, i onda sad Srbi drže. Ajde, probaj negde da promeniš to. Mi smo promenuli, zato što je to logika. Bogosluženje, osvećenje i vremena. Da se, kad kaže ujutro slava tebi pokaže, onda stvarno svanuće. Svetogoci služe deni, ali onda ako slučajno ne mogu, prekinu sat i po dva, odu odspavaju pa se vrate. U 2-3 sata, 4 recimo. I onda do zore nastavljaju. Hoću da kažem, kad se nešto standardizuje, to postane učmalost. Postane, kako da kažem, rutina. A rutina je na grčkom akidija. Akidija je prevodio za čamotinja. Samo da bude, to je bilo kod Jevreja. To, izgubio se živi puls života.